Pa pre svega, jako mi imponuje i godi da čujem da sam nekome inspiracija i da nekoga motivišem, pogotovo decu, da se i oni ostvare u svojim snovima, u svojim nekim profesijama i uopšte da veruju u sebe i da pronađu tu neku snagu u životu i da prevaziđu te izazove koji su im na svakom koraku svakog dana. Fondacija je vrlo aktivna od 2007. godine, od 2011. je postavljena misija fondacije takozvana koja u stvari se usredsređuje na rano obrazovanje i razvoj dece u predškolskom uzrastu. Dosta se projekata obuhvatilo, napravilo se i do sada 3-4 fundraisera u Londonu i u Njujorku, gde su velike svote novca sakupljene. Dosta toga od tih suma novca donacija, koliko smo sakupili u inostranstvu, je otišlo na renoviranje mnogih vrtića, izgradnju isto takođe novih u okviru projekta Školice života, tako da ćemo i dalje se pridržavati tog pravca, nećemo odstupati previše. Ja znam da ima mnogo dece i mnogo ljudi kojima je potrebna pomoć, ali ne smemo da se razvodnjavamo jer moramo da budemo čvrsto privrženi našem cilju, da ljudi znaju kada žele da se povežu sa našom fondacijom, da znaju tačno koje su naše misije, koji su naši zadaci i šta želimo da postignemo, tako da eto, mislim da ćemo u budućnosti pokušati da malo da uvećamo strukturu i tim ljudi koji radi u našoj fondaciji, ali to moramo da radimo vrlo obazrivo i da postepeno rastemo. I dalje smo mlada i mala fondacija u odnosu na neke veće. Za sada ćemo da se pridržavamo okvira i granica Srbije i možda, eto, kažem, u nekoj budućnosti da pomažemo i deci van Srbije. Hvala.